Ajde. Sad ti nema objasni. Zašto ti nemaš ovdje? Ne možeš van. Ajde. Leti. Ajde, jump, jump. Daj vidi ti ovo, daj, ovo je nevjerovatno. Ja prvi put vidim ovako neku brastoću. Treba da je jedan nagrod. Ne može širi krilo, da. Pa ono da širi, ali ne može, da. Dođi vam, dođi vam, ajde. Ne, ajmo nam u nagrod, da. Ne, ne, ne. Pa nagrod, da, ono. Čekaj, treba će pojeti. Ajde, a. Da, to sam znao ja, ali nisam mogu sam.